I narode, ljudi, pozdravljam vas, evo, danas je PES 2017, ko igra? Brat na brata, udario. Tu je sa nama i Like. Tako je, prepoznajete ovaj glas, poznati komentator WN channela. Tako je, komentator koji jedini komentariše u sebi. Kako to? Nova moda. Moraš zbog naroda da mu čuje, da ti čuje glas. Evo oni tu, vidi, evo ti ga brat, vidi. Pogledaj to oko, ha? To je taj nos. To je oko, Sokolovo. A sedmica? To je srpski zec. Zvani? Švajn Ivanović. Švajn? Ivan Švajnović? To, može. Dobro, oni pevuše tu, sečemo ih, a druže član, imate početni udarac. Sa bile točke. Tako je, Croatia, Germania. Let's go! Ajmo, prijateljski meč u popodnevnim satima. Jesi video gde se igra? U parkiću. Parkiću. Malo sam te, malo sam te potkačio. Već si me odro, bratski, jel? Naravno, ko će koga? I, već sam... Šta je bilo ovo? Očekivao sam da mrežica zaigra. Tu ti je kod gola nešto smrklo, jesi vidio da je neko omračenje? Sunce. Da si u senci, pogledajte vi ovaj, a? Bilo je blizu. I evo ti rog, kakav je to rog? Jelenski. Kakav je to rog? Brata, a nisam brata. Šurleu je, orogio ga, zabio mu rog. Ko jelen? Ajmo, evo ga, M rog, šta znači to M? Maksim rog. Može. Milan rog, koje mu je ime? Ne znam. Nikad čuo za tog igrača, ali dobro. Nema veze. Ajmo. Ajmo, Germanci. Što se šalite? Kako se čine ovi tvoji? Pa malo su zbunjeni. Kao, čega su zbunjeni? Ne znam, neiskustvo. Kako neiskustvo, čoveče? Kad su 98. bili treći na svetu, su Germance sredili 98. Ne verujem. Ha? Lep, lep prijem. I ne mogu da uputim šut. Ajde, odlepite se. Zašto ne dozvoljavaš da te načnem? Vidio. Da te načnem! Šta kaže ovaj gol? Kako je to reakcija? Loš. Evo, vidi ovo. Vidi ti ovo, on njemu četka kao mali stanuje iz Montevidea. Jer stanuje tako... Tako je, da. Radio. Čistio je... Ne mogu da gledam to. Čizme i cipele. Ajmo. Vidio. Ajmo, Germanci hoće da se osvete za 98. Tade, slučajno će biti. Mogu bi da bude crveni. Tako je to! Mullerčina, ajmo napolje. Zašto Mullerčina? Zato. Daj mi dokaz. Evo dokaz. Badelji? Oooo, kako kosi je. A ko vodu nosi? Oooo, to je taj tipični nemački stil futbala. Šta? Hitler ih je trenirao od mali novo. Ne mogu da verujem da je Adolf to... I... Penal. Šta mi smetaš? Ostao sam bez igrača. Ej, sad vidim tu priliku. Da li ću uspeti da održim vodstvo? Ipak je ovo nemačka škola. Tako je. Oni strpljivo rade. Ajaj, ovo je loše. Ko je njihov šef tamo u Germaniji? Ti poznat? Šefica? Da, da, Angel. Angel. U Doom. Misliš da je ona ovaj? Mislim. Da je dumirana? To. Ajo. Ajmo gole! Golmane, Manuel. Manu, a nije Ginobili. Ostao sam bez ključnog vidi, e kako ti se odbio? Ali mogu ja i bez usudija. Sudac po lopti, po lopti. Da vidim dokaz. Dokaz mi pokaži. Dokaz čim nema kartona, to je ti dokaz. Što tebi nije dao karton? Što je bilo po lopti, gledaj.
De, kako je? Skoro, skoro debilos. Neka imaginarna lopta. Nije bilo tu namere. Sudac je to primetio. Šta mi ćeš, ko će ovo da, da izvede? Srpski zet. Poznat ovaj čovek. Da li ću moći da dobacim? Ma šta? Iiii, pusti samo snimak, pusti. Evo on pokazuje. Da vidimo. Šta je ovo? Moj golman. Ha? Moj golman, ja sam skočio, ja sam skočio. Stisnuo sam. Iiii, Subašić, ništa, evo ga, Ivan, kako zove, Švajnović, Ivan? Ali nisu odreagovali, ne gledam. Boga mi, Bastijan ti je spakovo sa 29 meteri. Izvanredan šut našeg Banija, Švajnija. Ajmo sad na Berlin, juriš. Neće, ne. Jo, pa ko je to? Jel on u Barceloni vežba? Ajde, kaži mi komentar. Ko je to šmrljo, e? Da vidim, ajde, da vidim. Vidi, po liniji prima me. I šmrljo. Zašto je šmrljo? Zbog čega? Zato što nema pojma. A igra u Barsi. Ma džabam. U prvoj postavi Barcelone Ivan igra i nije uspeo sa 5 meteri da me načne. Ko da imam igrača manje? Imaš igrača više. Ne deluje. Ne deluje, braće su loša. Nemačka kreće u ofanzivu. Šta radiš to? Šta rade to? Zezaju se ovi tvoji. Ja oslabljen, pružam otpor. Momak, lepo. Kaži mi nešto. Ne mogu. Kaži mi nešto. Ajde, brate. A, brate moj. Brat će ostati na nuli prvo poluvreme, evo na parku. Komentar za prvo polugodište. Loše, loše, nisam zadovoljan. Zašto nisi zadovoljan? Sad moram da vidim statistiku. Slučajno se da me objasni neke stvari. Evo, imaš si igrača više, a šut u target. Šut, a šut manje. Zašto? Zato što su loši. Će biti da zameniš nešto? Ne. Ne meniš? Ne. Hoćeš dogurati do 2-2? Ne verujem. Zašto? Ne znam. Nemam taj osjećaj. Nemoj tako, ti si njihov novi selektor. To mora da ide ko po loju. Pogledajte vi taj precizan pas. Ajmo sad. Si ovo čito ili slučajno si? Čito, čito. Offside. Kakav offside? Offside, sudija. Sudija! Vodi! Ma kako što znam je? Šta je ovo bilo? Gde je vetar? Gde je vetar bio? Bio je faul. Kakav faul? Faul. Gde je? Daj mi dokaz. Nema dokaza. Kako ide Švajn? Kako ide Švajn? I prestoje da švajnira. Vidi, sve ti se odbija, neverovatno. Kaži, kaži mi. Pa ne mogu, ne mogu, da. Ne da ne možeš, nego mi kaži. Kontroliram. Pa si kontrole podesio. Jesam. Uuuu, koji šmajser je bio ovo je. Koji, onaj švapski šmajser. Šmaj, onaj, kako se zove? Šmajser. Brate, mili, znači. Kako te izreše to? Izreše, sudac nini primetio. Zašto? Pokosio si me. Kona Neretvi, a? Ono Mirko i Slavko, brate. Joj, vidjevica, ovaj šmajser. Ali ti padaju ovi tvoji. Imaju oni pancire. Ne, mi to nemo. Vidim, pa svaka ide njemu. Kako? Ne! To, pusti! Ajde! Joj, brat! Ajmo. Ajmo, akcija G17+. O, šta je bilo? Sud! Šta su? Morat ćemo da... Zašto? Zašto? Zašto mi nanosiš bol? Sudac pušta oštru igru, vidiš? Zašto? Reci mi zašto? Opa, šmajster radija! Zašto ne sudi, pošteno? Zato što si ga potplatio, debel. Evo, evo, pošteno. A meni? A njemu? Kome njemu? Onom tvom, šmajsteru. Evo, Luka se buni, da vidimo dokaz. A gde su oni drugi dokazi? Nismo stavili kasetu
film. Brate, u kameru. Kako igramo i šmaki? A? Ne uderim. Ili imaš moć? Ne, ali imam šmajse. Joj, gubim vazduh. Idem tvojim oružjem. Nemoj, nemoj sa šmajserom, to je opasno po život. Mesut, Mesut, razmišlja. I ništa, narode. Imaš neku poruku za... Ne, samo potplaćeš te igrače, ne, sudije i sve žive. Ljudi, kucajte tamo komentare, neke želje, ako imate... Ido, vidi, e moje golmane, e moje golmane. Šta je s golmanom? Pogubljen. Kako može biti pogubljen, ja najavljujem ovdje da narod nakuca. I evo živa. Ajde, diš se. Udrite like ako vam se svidio meč. Ako vam se svidio meč, narode, evo Nemačka. Light lomi ovdje, joypad udara, grize. Podelite ga, da vidimo dokaz šta si uradio s golmanom. Zapamti. Nisi ispucao, dao si mi kona tacni, koju valutu je primio kad je to radio golman? Deutsche. Šta je Deutsche? Mark. Koliko? 100 miliona. Za 100 miliona se prodao, eto narode. Da napišu ako imaju neke želje za me. Može. Jer evo... E, znači kod da imam igrača manje, ne vjerovatno. Imaš igrača više, si zaboravio. Ne, video, video. I šurle, to braća, oni igraju. Braća, nisu dorasla za igraj, dratku. Čime si ga sad? Šmaki. Će biti kard. Ne bude, šta bude. Zašto prekideš? Zašto Marija Gomeza lomiš? Zbog čega? Zbog bratstva i jedinstva. I Ćorluka. Ćorluka je dobio kard. Može gol. Ne vredi, majde. Ajmo, još jedna šansa. Tu je spustio tu. I kraj, ljudi. Kao 98. Toliko bi bilo. Ne sjećam se. Evo, Schlein čestita, pobedio je. Strinić tužan. Man of the match. Što si? Tri šuta sam. Man of the match. Schwein. Schwein. Nije, Mario je. Završna reč. Braće, trenirajte, loši ste. I ništa više. To je to. Ljudi, komentare, lajkove, podijelite tamo sa drugarima, pesovcima i ostalima. Mi se vidimo u narednom videu, tako druže član? Tako je. Vozdrav, ćao, zdravo i... Ende. Tako je.